Svaki treći učenik osnovne škole ima krivu kičmu, pokazuju rezultati sistematskih pregleda. Teška i nekvalitetna đačka torba jedan je od glavnih krivaca što deca imaju probleme sa kičmom i loše držanje. Stručnjaci apeluju na roditelje da posebnu pažnju obrate pri kupovini ranca koji treba da bude kvalitetan sa anatomski oblikovanim i mekanim kaješevima i da prijanje uz kičmeni stub. Sve više dece sa problemom deformiteta kičmenog stuba. Jedan od najvećih razloga su teški rančevi kod dece. Kako škola napreduje, deca sve više knjiga nose u školu i to im je jedno veliko opterećenje. S obzirom da je zdravstvo sve više radi na praćenju razvoja dece i stare populacije, u poslednje vreme se dosta povećao broj dece sa deformitetima kičmenog stuba. Školske torbe ne bi smele da imaju više od 10-15% telesne težine deteta, što se u većini slučajeva ne poštuje jer mališani na svojim leđima vuku mnogo više. Ukoliko dođe do deformiteta, rade se korektivne vežbe ciljano za određeni deformitet kičmenog stuba, a potrebno je da deca do potpunog razvoja rade te vežbe kako bi sprečili veći deformitet. Jako je bitna upornost i dece, ali i roditelja da istraju u tome i da vežbe rade svakodnevno. Je li ti težak ranac? Jeste. Kako izdržavaš dok ideš do škole? Jedno. Jeste težak. Je li to tako svakoga dana ili kako? Pa nekad malo više, nekad manje. A je li ideš sama u školu ili ti neko pomaže da noseš ranac? Idem sama. Treći razred. Je li ti težak ranac? Da, jeste. Je li tako svakoga dana ili kako? Svakoga dana, osim petka. Što petkom? Zato što petkom imamo samo 3 časa. A reci mi, jel osjećaš da te bole leđa posle škole? Pa nekad samo. Školski sistem očigledno ne možemo da menjamo, ali možemo kao roditelji da se potrudimo da dečiju kičmu što manje opteretimo i da ne štedimo pred 1. septembar pri kupovini đačke torbe. Ipak ovim problemom bi trebalo da se pozabave i nadležne institucije i ministarstvo, zapravo svi koji bi mogli da daju rešenje za ovaj veliki problem.